Evo vidite, padao neki sneg veliki, sad ja naravno sa onim svojima idem da obiđem da im kako to čisti, ne čisti tako dalje, da li se čiste autobuske stanice i vozimo se mi po Mirjevu, spuštamo se uda, spustimo se negde dole, ja kako onako sedim na desnom sedištu, ja vidim kroz levo sedište neke stepenice tu pune snega, ljudi se nešto spuštaju. I ja kažem, daj bre, dočistim ove stepenice, na što ovo liči. I stanemo mi na autobusku stanicu, ja pozovem ove ljude koji već čiste, ajmo kao dočistimo. Ja podignem glavu, a ono, najveće stepenice na svetu koje postoje, nego nisam mogao da vidim desnog sedišta. Znači, nigde nema kraja stepenica. Rekao, da li je moguće, ljudi, sad kad smo obećali, nema sad nazad. Ne zbog dve kamere, nego zbog onih ljudi koji nas gledaju i na kraju kraja ferije da se očisti. Znači, mi smo to očistili jedno sat vremena. Posle toga smo dobili svi povrede svega, rekao sam, Bože, a tad sam shvatio da postoji, da to isto mora da se sprema, da se čisti, pošto ti očistiš ovu ulicu i sve, ali ne mogu se spustiti, kako se spustiti, jer Mirjevo je tako, malo brda, malo doline, što bi se rekao. Ovo je jedan od krajeva Beograda koji se inače najbrže razvija i najviše ljudi ovde dolazi da živi, a zbog toga smo i rekli neke stvari koje treba da se urade. Za mene ne da nije problem. Za mene je jako dobra stvar, dođem u Mirjevo, mogu da stanem ispred Doma zdravlja koje smo završili nekog od obdaništa. Ja ne moram ovde da dođem ili da pošaljem Žiku Šarenicu od većeva metro Mirjevcima, jer nemoj šta da pokažu za 4 godine. Znamo da nedostaje osnovna škola, moramo da nastavimo sa obdaništima, znam da u Domu zdravlja nedostaju lekari specijalisti, kad smo ga već napravili, daj da možda pruži punu uslugu. I to će biti stvari koje će raditi u sledeće 4 godine. A oni koji veruju, Žiki treba gledaju emisiju, ali ja mu za metro baš 2022. ne bi verovao, a vi sami procenite. Znači, to je za mene jedna od najsmešnijih stvari, da ljudi koji imaju nikakve veze sa tim dođu i kažu, e, ovde će biti metro. A inače, ja mislim da se ova kampanja pretvorila u stvari da su Željko Mitrović i Žika to malo prevarili Vučića. Pa su od ove kampanje napravili reklamu za prelazak Žike Šarenice s RTS-a na Pink. Jer samo se o tome priča, da je to juče niko ne bi primetio. Ali sad je to glavna stvar, u stvari, u Beogradu. I ja mislim da su oni malo zlopotrebili tu kampanju, ali dobro, sad. Sve u rok službi. U svakom slučaju, Beograđani, ako hoće taj metro, ja bih ih savjetovao da se opredele za ovu listu i da napravimo onaj pravi koji smo projektovali sa ljudima, ozbiljnim profesorima, našim Vukanom Vučićem sa univerziteta u Pensilvaniji, sa ljudima iz Beča koji su dolazili ovdje, kažu kakav metro treba, na osnovu projekta francuske kompanije ŽIS, a ne na osnovu želja nekih, pite Boga, kakvih arapskih investitora koji smatruje treba prođe kroz Beograd na vodi. Ajde da se ne igramo. Jezda, ne zna dete šta je 200 kila, ali 1,2 milijarde su ogromne pare da bi se neko igrao i pravio i pokušao napraviti igračko. Na našu sreću, oni ne mogu to nikada napravio, pošto ne mogu ništa drugo, tako da te pare neće potrošiti, ali ajde da ih sprečimo 4. marta, mislim, da ne rizikujemo. Da ne bude jednu jedinu stvar mogu da uradi baš tu, da potroše pare na besmislice. Eto, toliko, hvala vam puno, da ne stojimo. Kažite? Ako može i pitanje, znači, mislim da je za metro malo i rano da pričamo, mi još nemamo ni jedan prsten kružni u Beogradu, pa tek onda treba da pričamo o metrovu. Nama bi dobro došlo u Mirjevu da spojimo, znači od Trudbenika za autoput ovamo, jer je velika već frekvencija i teretnog saobraćaja. A kuda da prođe? Znači, ovom linijom gore ispuštamo dole za Rospić Upriju. Dobro, to je realna ideja. Mi smo napravili onaj Mirjevski bulevar, spojili smo dole taj deo. I to je jedna lepa priča, na to otvaranje je došao jedan čovjek koji je doveo unuka, on imao već nekih 70 godina i rekao je, znaš, ja sam bio ovde kad se završio ovaj prvi deo i rekli su mi, od sutra krećemo drugi. I prošlo je 35-40 godina, to sutra nikad nije stiglo, evo sad sam već dobio ne samo dete nego i unuka, pa sam ga doveo da vidi da je to moguće. Ali recimo, ovo je dobra ideja. Ono što vi treba da znaju, mi sam pričao o metrovu, pola Beograđana ne vraća ikada stigne, oće, doći će, ali nažalost nije došao do sada. Ja se slažem sa vama. Znači, daj da rešimo ovaj drumski saobraćaj, ako postoji mogućnost da se spoji, da izbjegnemo onaj čep tamo koji se pravi u bulevaru Kralja Aleksandra, da spustimo direktno na autoput, to je već ogromna stvar.
ali ni taj metro nije tako daleko. Kad se završi prva linija do vrha Ustaničke, odatle su vam još dve stanice, a dođete do centra Mirjeva. Ajde da budemo realni pa da ga gradimo tako, korak po korak, a ne da obećavamo stvari koje se neće desiti. Ali dobre sugestije, hvala vam. Pazite, Dimitrija Tucovića 50 godina se traži da se izbjegne kraj bolnice da prolaze iz teretni saobraćaj. Yes. A ovo je jedino rešenje. Jedino rešenje. Pa do, to je taj deo prstena koji bi ovdje zaista mogao da se napravi. Da. To, da, ajde napravimo taj mali deo prstena, pošto negdje kroz neke delove, mislim, realno da ne može više. Naravno. Ne možete srušiti stotine kuća da biste napravili saobraćajnicu. Ali može, ovdje može sigurno. Dobro, to smo se dogovorili. Problem, ogromni problem To je problem. Šta je, prljavo ili je? Pa naravno, podatno, dobro sve. Ajde, zapamtit ćemo, pa ćemo da menjamo, gospodje, šta da vam kaže? Pa šta, kako vi kažete, veruju vam, šta sad? Mislite da ako ja vidim da će se promeni, neće. Nego ako se promeni vlast, pa onda možemo da menjamo. Pa to, ali evo ih, momci. Gde ste bre? A šta kažu, gore sve prljavo nešto, se čisti gore? Pa evo, gospođa. Ajde malo da im pomognemo, ajde. Držite se. Ljudi, ajde, nemojte se smrzavate, puno je ladno. Idemo dalje, pa ćemo za vikend, verovatno. Ajde, čao. Prijetno. Vidimo se. Prijetno, sve najbolje. Sve najbolje.